Dobro veče. Ne sumnjam da vam je poznata ona čuvena sileđiska rečenica ko si bre ti, ajde sevaj odavde, nije ti ovo deda ostavio. Ali preokret nastaje kad se sileđija nađe preko puta ljudi koji će reći, oprostite, ali jeste mi ovo dedovina. Ovo mi je deda ostavio, ovo znam da ne dam i ovo ću braniti po cenu života. I šta se onda događa? Da li će vlada da se povuče pred zahtevima ljudi koji evo četvrtu noć kampuju ispred predsjedništva Srbije? Da li je vlada zaista stavila tačku na projekat Jadar ili je to samo još jedan pokušaj predizborne manipulacije? Večeras u Utisku nedelje ljudi iz šatora, Diljana Bralović, dobroveče. Dobroveče. Predsjednica udruženja Suvoborska greda i pesnik. Kako vi volite, pesnikinja ili pesnik? Ja sam staromodna. Hvala vam. Hvala vam što ste ovde večeras. Tanja Mandić-Rigonat, rediteljka i također Tanja u stvari pesnik ili pesnik. Davno bilo. Davno bilo, ali postoje te knjige. Hvala Tanja. Zlatko Kokanović, dobroveče, predsjednik, potpredsjednik udruženja Ne damo Jadar. Idemo na malu pauzu, a onda razgovaramo šta vi to hoćete i je li to vaša dedovina. Pa evo, razgovaramo o tome šta se dešava kad se otmičari suoče sa ljudima koji na pitanje sevaj, nije ti ovo dedovina, odgovaraju jeste, ovo mi je dedovina. Dakle, Diljana, evo, pitam vas, prvo da vidimo šta se događa protekla 4 dana i zašto ste vi ispred predsjedništva? Zašto niste ispred vlade? Pa, čuli smo da koju bolju kafu. Šalim se, naravno. Pa mi smo došli tu da kampujemo i da pokažemo da nema toga šta mi nećemo da učinimo da bi sačuvali ono što je naš identitet, ono što smo mi nasledili od naših predaka, a nismo samo nasledili zemlju, nasledili smo borbenost. Zašto? Pa eto, u ovoj našoj državi Srbiji postoji jedan čovek koji je predsednik svake opštine, svake mesne zajednice, on je i gradonačelnik grada Beograda, on je i predsednik ove države, pa eto i nas kod tog jednog čoveka predsednika ne bi li čuo da postoji tamo i neki narod, da Srbija nije samo zemlja koja se može rasprodavati parcelisana, već i da u toj državi Srbiji postoje i neki ljudi koji uopšte nemaju cenu i nisu na prodaju. A kad kažete u ovoj našoj državi, da li vi stvarno imate osjećaj da je ovo vaša država? I kad pogledate samo ovaj kontekst, da nema ništa pre i posle, nego da 4 dana spavate u šatoru i da se taj predsjednik ne pojavljuje. Hvala vam što ste me pitali. Mi imamo osjećaj da je to naša otadžbina koju moramo da odbranimo od državnog aparata. Tako da upravo ste. Nemamo državu, imamo otadžbinu koju ćemo braniti od državnog aparata. Izvinite svi što ja ovako pričam zato što sam malo previše vikala ovih dana. Dobro, razumeli smo. Zlatko, da li ste čuli tu primedbu da se kaže ne razumemo šta hoćete, vlada je donela odluku, usvojeno su vaši zakoni, stavljena je tačka na projekat Jadar i Rio Tinto. I što vi sada hoćete? Pa, oni su to izglasali. Izašlo je u službenom glasniku da je uredba o ukidanju prostornog plana područja posebne namene ukinuta, ali mora da se krene u realizaciju. Prošlo je nekih, znači, oko 20 dana, 20 dana od usvajanja uredbe. Znači, na terenu se dešava sve isto. Kompanija je otkupila 2 domaćinstva, otkupila je nekih 16-17 parcela, to je oko 5 hektara, što poljoprivrednog, što šumskog zemljišta. Znači, to se desilo od dana kad je izašlo službeni glasnik u ovaj kraj. Rio Tinto je kupio... Kupio je nekih 5-6 hektara, 2 domaćinstva.
Znači, povećavaju ljudstvo na Bređaku, provociraju nas, znači, u toj njihovoj kancelariji. Bilo je nelegalna seča šume, znači, na dogovor vlasnice koja je prodala šumu i advokata Rio Save. Tako da, na terenu se, znači, ništa nije promenilo. Imali smo u prošlu nedelju situaciju da su tri čoveka nepoznata sa džipovima radili, kaže, istraživanje za gasovod Loznica-Valjevo. Znači, bez ikakvog dokumenta, bez ikakve dozvole. Znači, jedino raskrsnica koja je bila priključak na lozničkoj teritoriji je Nedeljice i Slatina. Znači, ako je za meštane, to mora da bude priključak za svako selo, a ne samo za Nedeljice i za Slatinu. I ti ljudi su uzeli uzorke, ja nisam bio tu, bili su moji komšije, familija. Uzorke su im oduzeli, pozvali su policiju, policija je došla. Imaju samo lične karte i vozačke dozvole. Niti putni nalog, niti kakvu dozvolu za rad. Pozivaju se na kabinet predsjednika, kaže izvesna Jelena Kojić im je rekla, idite, uradite, teren je očišćen i došli su po zadatku. I pozivali su se na načelnika naše gradske uprave Vladimira Radojčića, koji je to negirao, kao čuo se sa njihovim direktorom pre dva meseca i onda je umeđu vremenu došao i on. Nikakvi pisani dokument od te kompanije nije dobio koja je radila ta istražna prava. Tako da ništa se bukvalno nije promenilo. Znači, isti ti ljudi su sljedeće nedelje opet u Brezovicama, to pripada Krupanjskoj opštini, isto principu, isto tako uzimali uzorke, isto je došla policija, oduzeti su uzorci. I šta mi da očekujemo i da verujemo? Mi ne možemo njima da verujemo kada se na terenu ništa ne dešava. Jedino što je urađeno, pokrenut je postupak o prenameni zemljišta, znači da se vrati u poljoprivredno. Tražili smo nekih desetak pitanja, je u vladi predato premijerci, znači još nismo pismeni odgovor dobili, da nam se dostave sva rešenja o ukidanju punomoća koje su dali. Naprimjer, dali su, Zoran Drobnjak je dao Srbija putevi Rio Savi da može da izvodi radove za brzu saobraćajnicu Loznica-Valjevo. Isto ima, znači, za elektromrežu. Njihovi advokati su zvali naše meštane za otkup zemljišta za elektromrežu. Znači, za gas ne znamo zato što nisu imali dokumente. Znači, sva rešenja koja su izdali, sve lokacijske uslove treba da nam dostave da su ukinuta. Znači, da mi imamo nešto... dostavili? Ne, nisu nam ništa dostavili. I tom prilikom smo im predali predlog zakona da se trajno zabrani istraživanje, eksploatacija i prerada minerala koji u sebi sadrže litijum i bor na teritoriji cijele Republike Srbije. Jer mi, dok to ne uradimo, dok se tu ne stavi tačka, ne možemo da im verujemo. Meni je 45 godina. Zar za moja deca, za 10-15 godina, ponovo da prolaze kroz isto ovo, kroz što ja prolazim, da spavaju pod šatorom ispred predsjednikove palate, znači to ne dolazi u obzir. Znači, mi smo spremni do te mere. Znači, ovo je samo jedan probni test. Kampujemo nekih 7 dana u Beogradu pod vedrim nebom. Znači, došli smo iz svojih mjesta, ostavili smo svoje porodice, ostavili smo svoju stoku. Znači, a u svom mjestu kad budemo kampovali, možemo kampovati mjesecima i godinama. Znači, mi smo spremni da damo živote za tu zemlju. Znači, ta zemlja je dobijena od naših starih. Ja sam 6. generacija na tom ognjištu. Moja deca su 7. I to ne mogu da razumeju oni ljudi koji nemaju svog pretka sahranjenog u Srbiji. Ja, da sam neka vlast, ne bi dozvolio ni predsjednik, ni premijer, ni predsjednici vlade, ni ministri da mogu da budu na tim funkcijama da bar nemaju 3-4 kolena registrovana u Srbiji. Nama vladaju ljudi koji nisu rođeni u Srbiji. Pa dokle više to? Šta kaže Tanja na ovu vrstu argumentacije? To je ljudska argumentacija koja mora da se čuje i divno je što večeras si pozvala ove goste zato što ova vlast se prema njima ponaša kao prema nevidljivim ljudima. I najvažnija stvar u Srbiji posljednjih godina, ja da pamtim, je ova priča narodnog otpora
koja je za neke ljude postala vidljiva, a za mnogi još uvek se ti ljudi prave kao da oni ne postoje. Nema ih dovoljno u medijima, polu znanja i polu informacije cure. Tako da mnogi ljudi misle da je ta priča o Rio Tintu završena priča onog trenutka kad je ministarka pljesnula rukama i rekla Rio Tinto završeno. Kao što vidimo i kao što čujemo, ništa nije završeno. I to je priča koja se ne tiče samo ljudi koji tamo žive. To je, mislim, da se tiče svakog čoveka koji voli ovu zemlju i kojem je stalo do budućnosti, a i do očuvanja prošlosti, a pre svega do očuvanja života. Ove ljude pokušavaju da predstave kao nazadne ljude koje sprečavaju progres Srbije, kad pričaju automobilima na baterije, kad pričaju o, ne znam, letećim automobilima, kao nazadne ljude koji koče modernizaciju, napredak Srbije, a kako na ljudskoj tragediji može da se gradi bilo kakav napredak i kako tragedija može da bude progres. Tehnološki napredak, napredak bez etičke osnove, bez poštovanja života, nije napredak, nego nazadovanje. Drugo, ova priča je izuzetno važna i zbog toga što je ona kao jedan veliki reflektor koji je osvetlio situaciju u kojoj se mi nalazimo i ko hoće može da vidi da smo mi ekonomski ucenjena zemlja, okupirana zemlja, da ko zna šta je sve u Srbiji prodato, mi ni ne znamo šta je u ovoj zemlji u kojoj živimo stvarno naše, a evo ispostavilo se da ni dedovina, pradedovina, da ni divna zemlja nije zapravo tvoja ako nekoj multinacionalnoj kompaniji padne na pamet da tu zabode i da buši. Mislim, to je jedna strašna priča koja zaista mislim da nije lokalna i da samo duboko amoralan čovek može pred tom pričom da zatvara oči. Naravno, to je borba koja će za mene biti, recimo, presudna u smislu da se odlučim za koga ću ja da glasam na ovim izborima. Znači, ovo je ona crvena linija i ja zapravo očekujem da svi učesnici u predstojećim izborima, koji su zapravo jako bitni, da se odrede prema ovoj temi. Da li će biti moratorijum na iskopavanje litijuma i bora u Srbiji ili neće ga biti. Ja znam da je to jako teško reći, jer tog trenutka zapravo ti dobijaš, gubiš podršku značajnih ljudi sa zapada i kompanija. Onog trenutka kad kažeš nema toga u Srbiji. Jer ovde se godinama govori o tome kako privući strane investicije, a mnogo manje se govori kako pokrenuti proizvodnju u ovoj zemlji, domaću proizvodnju, a potpuno je sumanuto poljoprivredno zemljište pretvarati u rudnike. I ono što me najviše vređa, to je što i pre neko veče bila jedna emisija na televiziji, na prvoj, mislim da je to bilo, gostova je predsednik Srbije, bila je Biljana Srbljanović i bio je Predrag Nikola Tomić, novinar. Izvinjavam se, ovom problemu, ne Rio Tinta, mislim, Rio Tinto je simbol. Metafora. To je prosto onako simbol svega što se dešava. Ovoj temi nije bio posvećen ni sekund. Novinarka je postavila pitanje, preko tog pitanja je predsednik prešao, a ni dvoje drugih sagovornika nisu se osvrnuli na ovo. Mogli su malo da se... To je predstavljeno, to koliko se sećam, predsednik je nešto rekao, a to je nešto u njihovim redovima, to je nešto pred izbore, ne bih htela sad pogrešno da citiram, ali bitno je da je to ogromne minutaže koliko je pričalo se o Kosovu, pričalo se o Republici Srpskoj, pričalo se o Srebrenici, pričalo se o nacionalizmu, pričalo se o raznim, o huliganima, pričalo se i o Novaku Đokoviću, o raznim temama se pričalo. Ovoj temi nije bilo posvećeno ma kakvi, ni 30 sekundi. To nam govori kakav je odnos prema ovom, rekla bih, narodnom ustanku. Kako vi to razumete? Kako vi razumete tu poruku? Dakle, predsednik se pojavio u dve emisije i ukupno je boravio 4 sata na televiziji protekla dok ste vi u šatoru. Je jako zabrinut. Ali kako razumete tu vrstu ignorisanja? Ja to tumačim da se jako uplašio i da je jako zabrinut.
jer on ume da bude vrlo sarkastičan, vrlo bezobrazan, vrlo neprijatan kad misli da će da on nadbode, znate. E, kad on nešto ignoriše i zatrpava sa nekim drugim beznačajnim stvarima, jednu tako značajnu stvar, to će njemu zameriti i njegovi glasači, samo da vam kažem. Je li njih zanima o čemu se radi? Je li niko će da presude o tome? A naravno da je vrhunski bezobrazluk, kako bi to tumačio. Kad vi kažete da je Rio Tinto samo metafora, metafora čega? Za zlo, da. Za sve strane korporacije koje uništavaju tuđe teritorije nemilosrdno, ne samo u Srbiji. Mi znamo da je to Rio Tinto jer smo ga istražili iz polja iznutra. Ali recimo ni Dunde koja je tu, ništa nije bolja. I još toliko koje planiraju. Izdata su 172 rešenja na istraživanje u Srbiji. Nisu sva za litijum. Ali svako od njega, od tih rešenja koja su planirana, ako dođe do toga, ostavit će manje ili veće posledice. Svaki grad u Srbiji će imati svoj rudnik. Ja dolazim sa Suvoborske grede, što vam ime govorim. Tu su dva grada povezana, tri zapravo, Požega, Čačak i Gornji Milanovac. Gornji Milanovac će imati 4 svoje rudnika. Svako selo skoro u Srbiji će imati svoj rudnik. Ovo ljudi što ostane van tih rudnika, te zone, mi naravno nemamo ljude koji će da rudare. Na Rocu, rudnik cinka i olova, na planini rudnik, tu su zaposleni ljudi iz Makedonije rudare, jer nema Srbije više ljudi za rudnike. E, ti koji ostanu, oni će se družiti sa ovim azilantima, verovatno njih planiraju, ili sa Kinezima. I svi oni koji ćute danas, neka znaju da će se promeniti stanovništvo u Srbiji ako do toga dođe. Ono što ostane, vrlo malo će biti Srba. Na to bi trebalo, ako nemate ništa protiv, skrenula pažnju i Srpskoj pravoslavnoj crkvi da povede računa da na vreme ponovo spreme nekog magarca pa na njemu da krenu da krštavaju po Srbiji. Jer Boga će da obezdome. Mi se moramo iseliti. Crkve mogu da zaštite. Čujemo da će u ovu nedeljici, rekao onaj predsednik, da će je zaštititi. Ali crkva bez ljudi je ništa. U njoj više ne živi Bog. On ako živi u dušama verujućih ljudi. Dakle, Srbija neće nikada, ako dođe do toga, em što će biti preorana i zatrovana i unakažena, ona će ostati bez Srba i vjerojatno će im promeniti. Zašto bi se neka država u kojoj otadžbina neka naša više ikada zvala Srbija, ako u njoj ne bude bilo Srba? Možda će ih ostati u nekom gradu, pa možda se stvarno i svedemo opet na neki beogradski pašaluk. Ali i u Beogradu su tri koncentrična kruga koja se spajaju od zagađenja. Jer je vazdušno zagađenje preko 200 km u krug. Tri kruga se nad Beogradom spajaju. Ali tu i dalje stoji to pitanje i to je isto nešto kao što sa jedne strane mediji, oni koji su bliski vladajućoj stranci ili bliski režimu, oni preskaču da govore o vama, vi tamo ne možete da se čujete, ali može da se čuje druga strana, a ta druga strana kaže ono što smo već nekoliko puta rekli, da je sve završeno, da vam je vlada ispunila sve, i ta druga strana plasira tu priču i kaže čekajte, jeste Rio Tinto došao i možete vi da pričate da je Rio Tinto zlo, ali nije Rio Tinto oteo zemlju. Vi ste prodali njima tu zemlju, vi ste prodali kući. I sad kad kažete, evo i posle toga su kupili domaćinstvo, od koga su to kupili? To su kupili od naših komšija koji su
ja ne mogu da kažem za njih ništa, ni ružno, ni lepo. Znači, država se nije uključila. Znači, oni su bili prepušteni sami sebi, bili su uplašeni. Ima koji znači, nisu ni školovani, potrčali su da prodaju, neke pare su im zaigrale pred očima. Znači, neke cene su dobili, to je proračunato pre 2-3 godine. Umeđu vremenu su nekretnine otišle. U Lotnici je sad stan oko 1100 eura kvadrat. Oni su prodavali svoju kuću za 470 eura. Znači, trebalo mu je više od 2 kvadrata za kvadrat stana. Tako da, oni ne mogu, ne znam, znači, o njima ne mogu da komentarišem. Ne, nije moja ideja bila da naravno ništa, da govorimo o tim ljudima i da... Ali ne može sudbino... Govorimo o toj argumentaciji, sami ste prodali. Jeste, to su ljudi koji su prodali. Vi ste prodali. Ali mi koji kampujemo i koji smo ovde, mi nismo prodali. I mi nećemo prodati, znači, i mi nećemo da budemo ekološke izbjeglice, znači, mi nemamo rezervnu državu gde da odemo, znači, mi smo koji smo rešili da ostanimo. I... To je tačno da mi nemamo pristup režimskim medijima. Znači, kada jednu laž ponovite 20 puta, ona postaje istina. I to je tako ostaje. Mi imamo pristup ovim televizijama. Znači, mi smo imali u ovih godinu dana pa jedno 150 stranih televizijskih ekipa, novinara, radio ekipa. Znači, bolje je upoznata Evropa sa našim problemom. Bila je čak i ruska nacionalna televizija. Znači, ja mislim da smo prebacili čak i obaveštavanje i preko Evrope. Znači, mi šaljemo jednu jasnu poruku. A to nije samo poruka, znači, problem sa Nedeljicama, sa Jadrom, Loznicom. Znači, to će biti problem celog sveta. Znači, evo jedan čist primer. Znači, mi smo na obodu reke Jadar, koja je plavna, znači, koja ide u Drinu, Drina kroz Mačvu, Mačva, znači, je... peskovita, šoderljiva, visok nivo podzemnih voda. Znači, 1000 tona sumporne kiseline će se trošiti. Znači, Jadar, Drina, Sava, Dunav, Makiš. Sva vodoizvorišta nizvodno će ostati zagađena. Mi nećemo imati vodu, nećemo imati glavni resurs za život. A ko ne bude imao vodu za piće, ko ne bude imao čist vazduh i ne bude imao poljoprivredu, da ima hranu, to neće moći da živi. Znači, to je budućnost sveta. I poljoprivreda je fabrika koja je stara milionima godina iza nas, a da bi planeta i čovečanstvo na planeti ostalo, mora se jesti, mora se piti voda i mora se udisati čist vazduh. Znači, moramo da razgraničimo šta je budućnost sveta. Ne samo Nedeljica, Loznice, znači, to je budućnost cele planete. Vi ste danas dobili poruku od premijerke, dakle, na pitanje novinara na konferenciji za štampu, premijerka je rekla, to naravno vi imate pravo da protestujete, ali i da imate njen broj telefona, da možete da je pozovete, ali da kad ste bili ne na jednom sastanku sa njom, nego na više sastanaka, da vi niste imali ni jedan zahtev, osim da se obustavi projekat Jadar, što je obustavljeno i da zapravo ne razume šta sad hoćete. A to ima i tačnosti, a ima i laži. Znači, ja sam bio sa premijerkom samo na 2 sastanka, bio sam prošle godine u martu i bili smo sada u januaru, znači, ovo što je urađeno, urađeno. Mi smo predali, znači, zahtev, predlog zakona da se trajno zaustavljeno, da ne pominjem sad ponovo sve istraživanje, eksploatacija, prerada minerala koji sebi sadrže litijum. Znači, mi smo to predali. Ona je rekla da je malo teško to izvesti, vlada će se raspustati, znači, nemaju vremena, ali eto, mogla bi da se predloži neka radna grupa, pa što će nama ta neka radna grupa ako će se vlada raspustati? Ona nema svrhe da mi sad i njima budemo predizborna kampanja, da kaže izašli su, evo, to je danas bukvalno, znači, pola je laži, neistina. Znači, mi smo se čuli 2 puta telefonom, 2 puta sam bio na sastanku, znači, i ništa više, znači, što se tiče dalje. Znači, oni moraju da krenu, da rešavaju probleme kod nas. Znači, tražili smo da kuće koje su poskidani krovovi, poskidani prozori, ili da se ruše, ili da se vrati u prvobitno stanje. Ali čekajte, to su kuće koje su prodane? Jesu, ali inspekcija, niko nije dobio dozvolu. Da bi porušili kuću, treba da dobijete dozvolu za rušenje. Inspekcija ne radi svoj posao. Mi smo se godinu i po dana
bavili pravnim stvarima. I slali smo od lokalne samouprave pa do predsjednika svima dopise, svim inspekcijama. I nismo dobili odgovor. U stvari, dobili smo odgovor bez odgovora. Znači. I onda smo krenuli na ulicu. Uzeli smo tu strategiju borbe i vidjeli smo da ima efekta. I mi ćemo biti na ulici dok se naši uslovi, ovi zahtjevi ne ispune. Tako da, znači, tražili smo, znači, da to se zemljište normalno vrati u poljoprivredno. To su kao počeli da radi, ali to još nije rešeno. Dali smo im predlog, dali smo im idejno rešenje. Pregovarajte sa Rio Savom, otkupite zemlju. Ja kao potpredsjednik udruženja ću da skupim 100 seljaka koji će da kupe tih 150 hektara. Dajte nam povoljne kredite, otkupit ćemo to zemljište i nemate problem. A to što su oni radili istraživanja, pa ko je njima garantovao da će oni da nađu tu litijum i bor? To je čista kocka, čist rulet. Znači, kao ruski rulet, ubacite metak u pištolj i ko ima sreće, on će da dobije metak u glavu, on ima, znači, i to je to. Znači, tako da, znači, dali smo im taj predlog. Znači, oni mogu. Predsjednik je u emisiji kod Zorana Stanojevića sam rekao da je prethodna vlast uzela pare. Na pitanje Zorana Stanojevića, kako vi to, otkud vi znate, pa kaže, ja znam kako to funkcioniše. Kada je on rekao, pa i za vas kažu da ste uzeli pare. Pa kaže, ko je rekao? Pa kažu. E, nađite samo jednog čovjeka koji je uzeo mito u toj priči i priča je završena. Znači, ne treba ništa. Rudarsko-geološki fakultet je uzeo 100 miliona dinara. Mi, udruženje Damo Jadar i Pakt, Podrinjski antikorupcijski tim, smo i zahtevali da nam daju po, kako se to kaže, važnosti podataka, zašto su dobili 100 milijuna dinara i u šta su ih otrošili? Nismo dobili ni dan danas odgovor. I oni bukvalno su tu jedni od ključnih koji lobiraju za Rio Tinto. Ne može jedan čovjek da radi neke studije, da učestvuje u istraživanju i da posle bude u donošenju tih odluka, u usvajanju tih odluka. Znači, kod nas je ceo sistem u rasulu. Znači, a ja imam strica u Australiji koji je 30 i kusur godina tamo i sa njim se često čujem. I on mi je rekao da je isti primjer i kod njih tamo i u celom svetu. Prvo uđu u institucije, znači uđu u vladu, u ministarstva resorna. Znači, Jakob Stomhaum je bio 1. juna kod predsjednika na sastanku i kaže, sastanak je uspješno protekao, dogovorili su se o daljoj saradnji. Pa čekaj, šta ti prodaješ? Jel možeš mene da prodaš, moju decu, moju dedovinu, znači mojih komšija? Znači, i vraćamo se na ono, 40 kuća živo naseljenih i 40 vikendica ne može da odredi sudbinu 15-20 sela gdje živi od 15 do 20 hiljada stanovnika. Zar može 160 ljudi da žrtvuje onih 20 hiljada? To nigde u svetu ne postoji. Znači, to ne može. Znači, tu ima i pristalica SNS-a koji ljudi, znači, bez obzira što su glasali Vučića, nisu za rudnik. I sad onda je ovo klizav teren. Mi znamo da je to predizborna kampanja. I on ako ne reši ovaj problem sa Rio Tintom do izbora, on će ga koštati. Znači, u svakom slučaju će ga koštati debelo. Znači, ili ovako ili onako. Onda misli da će ga koštati, on bi ga rešio. To mi deluje dosta... A nije to lako rešiti. Verujte, ja volim da kažem, nije Rio Tinto komšina krava provali kroz prošće i uđe u kukuruz. Vi uzmete motku, najurite kravu, popravite ogradu i završena stvar. To je jedna beskrupulozna kompanija koja kad se negde uvali da bude jednostavna, ne možete lako da ih isterate. Oni su to našli nešto što njima treba. Oni će da traže načine ovaj ili onaj. Da to, oni mnogo ne mare šta priča naša vlada i naša vlast. Pokazuju ukidanjem uredbe da oni to nastavljaju da rade. Oni se samo plaše našeg otpora. Oni nisu do sada imali situaciju da neko ima, da neće tolike pare. Da mu je preča tamo neka zemlja, nego novac koji oni tamo nude. Ali mi imamo nešto što možda niko nema na svetu. Imamo prvo ogromno, najviše zemlje u privatnom vlasništvu od ostalih naroda na svetu. Prvi smo. Znamo kako su naši preci to branili.
I ima jedna narodna umotvorina koja kaže prodaj zemlju, osoli ručak, propao si čovek. Mi smo možda malo i sujeverni, mi smo za zemlju vezani. Mi je obožavamo i kad je psujemo, mi je volimo. Jer znamo da smo samo zahvaljujući tome što je bila naša, preživeli sve golgote. U najgorim vremenima zemlja hrani, pa hrani kroz vekove. A kad je jednom ili prodate, vi ste s njom završili, nikad više nije vaša. A pogotovo kad se takva upropasti. Ali onda bi, znaš, pomišli čovjek, pa znamo li kako se usuđuju. I kad se kaže, a dobro, a zašto sve što si ti malo pre pričala kako se predstavljaju ovi ljudi kao neki nazadni ljudi koji sada su protiv napretka, protiv rudara, protiv rudarstva, a da pritom nisu hteli ni da sačekaju studiju i da čuju da li stvarno ima štete. Dobro, ali rečeno je da će tu studiju raditi Rio Tinto. Dakle, onaj ko hoće to da eksploatiš, on radi i studiju. I da li stvarno treba da budemo toliko naivni pa da pomislimo da bi ta studija bila realna? Drugo, naši naučnici su rekli, bar sam tako čitala, naši naučnici su rekli da ne postoji nikakva mogućnost da to bude ekološki prihvatljiva eksploatacija zato što je to iz rudne stene. I kad recimo neki predstavnici opozicije kažu da će sačekati pa da vide kad bude u Nemačkoj, da li će kod nas moći da bude kopanje litijuma na način kao u Nemačkoj prihvatljivo, to nisu identične vrste eksploatacije litijuma. Dakle, to je vruća tema, zato što mi, ako to nismo shvatili, stvarno bismo morali malo da progledamo. Pogledali smo i tolike filmove. Pa evo sad će doći i Johnny Depp koji će dobiti orden. Pa on glumi u filmu Minamata fotografa koji je dokumentovao kako je narod oboleo, kako su se bolesna deca rađala zbog trovanja živom. Zagađivač, glavni trovač, bila je moćna kompanija. Dakle, ovo nije ništa novo pod kapom nebeskom, to je novo za nas. I ovo je treženje, kao da si bio pijan, kao da si bio u pijanstvu, doveden si i zbog raznih analitičara koji su nam predstavljali kapitalizam na ovakav i onakav način. Jel' tako? Mi smo mislili svi da ćemo mi biti kapitalisti i da ćemo biti u nekom kapitalističkom raju. Svet se promenio. Kapitalizam se promenio. Promenila se paradigma. Mi smo ostali zaglavljeni u 90. godinama, a ovde u dugom vremenskom nizu uspostavljam jedan kontinuitet koji ja bar tako doživljavam kao jednu vrstu ekonomske okupacije zemlje koja nije bila vidljiva. Ekonomska pitanja su teška, mi smo laici, ti ne možeš da razumeš šta ti sve pričaju, ali kad zlo dođe do kućnog praga, onda ono postaje vidljivo, jasno, prepoznatljivo. E sad, nas u Beogradu pogodilo je zagađenje vazduha, pa smo mi odjednom bili najzagađeniji grad na svetu. Samo pre 3 godine ovde kod tebe u emisiji je bio Rambo Amadeus, kad su bili oni veliki požari u Australiji. I on je pričao o ekologiji, pričao je o povezanosti sveta. Pa njega su napljuvali posle te emisije zato što je tad goruća tema bila bojkot izbora. I dok se mi bavimo temama koje su važne, mislim, demokratizacije društva, obsesivno se bavimo političkim ličnostima, njihovom psihologijom, ko je šta rekao i tako dalje, ispod teče jedna reka ponornica koja zapravo je glavna reka, a to je ta priča o našoj budućnosti, to je ta priča o tome šta je stvarno naše, u kakvim uslovima ćemo mi živeti, hoćemo li mi biti zaista kao neko đubrište civilizacije, pregaženi kapitalom, a onda s druge strane to predstavljaju kao da će ova zemlja od toga imati ne znam kakve koristi. Pa i korist može da se meri. Šta je važnije? Taj novac koji bi pre svega išao tim stranim kompanijama, pa čak i kad bi ostao ovde u ogromnoj količini. Je li to sve vredno toga? Da li je, ili ti nešto, negde možeš da postaviš filtere, vazduh može da se pročisti, možemo svi da imamo cepter prečišćivače ove, ovo naravno ironično kažem, ali neke stvari se zauvek unište. Mislim, samo treba malo googlati, čitati, slušati šta je bilo na ovom simpozijumu u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. Ovde su bili ljudi koji su o tome govorili, ali ne dozvoljava se ni da se vidi ova reklama
protiv Rio Tinta na RTS-u. Dakle, zapušeni su ti komunikacioni prolaze da istina stvarno može i da se čuje. To su toliko bitne, to su teme koje se tiču egzistencije, opstanka, a ne nečijeg ćefa. Mislim, vi ste malo pregovorili zašto biti stranac u svojoj zemlji. Pa koncept savremenog sveta jeste kretanje radne snage, da, što jeftinija radna snaga, pa onda sve to tako se jedna se fabrika jednog dana iz Hrvatske preseli u Srbiju. Ko da povoljnije? Mislim, ovde su radnici pre svega uniženi. Mislim, seti se, govorilo se da će tranzicija biti bolna. Samo se nije govorilo o raspodeli tog bola. Pa se ispostavilo da je ta tranzicija na ovamo od socijalizma ka kapitalizmu za neke veoma, veoma bolna, neki će tek osetiti bol, a neki žive, ne moraju ni da žive ovde, žive na više destinacija. Mislim, okrutna je priča. Okrutna je priča. Ali to ima i taj argument da se kaže, pa čekajte ljudi, šta je s vama? Pa i mi, dakle i predsjednik, i premijerka, i ministri, pa i mi ćemo ostati u ovoj zemlji i mi ćemo da dišemo taj vazduh i mi ćemo da pijemo tu vodu. Zar vi stvarno mislite da je nama sve jedno i da vi brinete o nečemu o čemu ne brinemo svi? I ako se tako postave... Ljudi stvarno ne znaju, da vam kažem, ovi o kojima je Zlatko pričao da su prodali sad skoro, oni su kupili kuću na kilometar. Jel razumete? Oni su uzeli novac i kupili kuću preko brda. A još uvijek se ne zna dokle bi oni to zamislili. I gde sve šta žele da kopaju. Tako, nastavite ja. Eto, zašto bi... Kako vi to objašnjavate? Ja sam bio 6. i 7. maja na Srpskoj akademiji nauka. Znači, prisustvovao sam tom skupu i ljudi, stručnjaci, akademici su se decidno izjasnili da taj projekat nije moguć da se sprovede u delo. Znači, može, ali koban je po životnu sredinu. Ako ti ljudi koji imaju svoje diplome i znamo kako su zaradili diplome, to kažu, a skoro je se na taj spisak stavilo 40 ljudi, što akademika, što raznih profesora, znači, to je struka. A u diplome ministara, da kažem imenom i prezimenom, ja bih voleo da znam naša potpredsjednica vlade Zorana Mihajlović, koja je učestvovala i kumovala u dolasku Rio Tinta, znači na početku 2004. godine, kako ona ima diplomu da može da se razume i u građevinu, i u saobraćaj, i u rudarstvo, i energetiku, pa da ja moju decu usmerim u tom pravcu da može da radi bilo koju oblast, da to bude nešto univerzalno. Znači, kad je struka potrebna, znači dok je bio COVID, znači slušajte struku. Kad je u pitanju Rio Tinto, to su nazovi stručnjaci. Ti ljudi su rekli svojim potpisom svaku reč je da potpišu i da garantuju materijalno i krivično. Mi smo prisustvali jedno desetak sastanaka u kompaniji u Rio Savi, pozivali su nas i prestali smo više da idemo, jer ne dobijamo odgovore. Svaki taj doktor, profesor kojeg su oni doveli da te studije znači, rade, kada ja postavim pitanje, hoćete li vi materijalno i krivično odgovarati, oni kažu, pa po Bogu, kakvo je to pitanje materijalne i krivične odgovornosti? Mi ne možemo da odgovaramo. Pa čekaj, mogu ja da sednem da napišem nešto i kažem to je tako i ne odgovaram ništa. Ovi ljudi odgovaraju svojim licencama i krivično i materijalno. Oni ne mogu da odgovore. Kada smo u kompaniji postavili pitanje šta će biti sa vazduhom, bukom, isparavanjem, vodama, zemljištem. Tih pet tema nemaju odgovor i nikad ga neće imati. Znači, to je ključno. Znači, tako da... Evo da vas pitam najjednostavnije. Zašto vlada podržava takav projekat? Pa vlada, neko je uzeo pare. I sad su te pare dovoljne za to da... Ali to je činjenica da pojedinci hoću da žrtvuju celu naciju. Njihova deca ne žive u Srbiji. Njihova deca žive u Londonu, u Americi, u Kanadi, u Australiji. Znači, ne žive u Srbiji. Znači, oni će da žrtvuju našu decu da bi njihova deca živjela lepo.
Evo, Tanja, pitam te to isto. Pa evo ovako. Meni se čini da je to jedan od dokumenta koji oni daju na koji se začudiš. Ja nekako mislim da u svakom čoveku, osim ako zaista nije sociopata, postoji moment dobrote i da postoji neki moment savesti. Znači, ja o tim ljudima ne mogu da razmišljam kao sociopatama. Razumeš? Ali mogu da mislim da su se okružili neznalicama, nedovoljno stručnim ljudima, to s jedne strane, pa da im cijelu tu priču predstavljaju na neki ulepšan način. Mogu da razmišljam o tome da su zaslepljeni idejom prosperiteta, a mogu da razmišljam i na drugi način, a to je da moraju da mingluju između onoga kakva je sudbina namenjena Srbiji, šta smo mi u okviru Evrope, ko smo mi u okviru sveta. Ako američki ambasador kaže da će Amerika podržati, da je u interesu Amerike da se kopa litijum ovde, ako Merkelka kad je odlazila iz Beograda kaže da je super da se ovde kopa litijum, ako vidiš da su predstavnici najjačih država ovog sveta ti koji prenose dobre želje da se ovde kopa taj litijum, onda ti malo postaje jasno da mi očigledno je nama namenjena nekakva uloga. Ja mislim da smo mi ucenjeni. Ja zaista to mislim, duboko mislim, zato što ne mogu da zamislim da su baš ti ljudi koji su na vlasti protiv kojih imamo toliko toga ružnog da kažemo da su svesni monstrumi. Jer ovo što se dešava oko Rio Tinta, i ne samo oko Rio Tinta, nego kad kažeš šta će se sve kopati, da mi odjednom postajemo ne rudarska zemlja, nego samo rudarska zemlja. Mislim, tu nešto ti nije... Mislim, zanima te šira priča. Šira priča. Kako se branite od toga vi hoćete da uništite rudarstvo? Vi hoćete rudare da ostavite bez hleba. Idite u rudnik, to što slušate već mesecima. Idite u rudnik pa recite vi tim ljudima ostaćete bez posla i nećete imati da hranite čime deca. Mi nećemo da diramo ove koje već postoje da ljudi smatraju da treba da bude. Nije svaki rudnik rudnik. Naš predsednik opštine recimo kaže šta se bunite protiv tih bušotina i do sad su se kopali arteški bunari. Ljudi koji su u politici, njihova pamet ne može dalje od politike. Ne može dalje od politike i od partije. Da oni pruže pogled ka narodu, to ne umeju. Oni gledaju samo ovaj široki krug ovde i ono iza ne vide ništa tamo. Svaka drugačije mišljenje. Ovo što mi pričamo, što je, znači, ne možemo, ništa čovjek ne može da kaže 100%, ali sve one slike o Rio Tintu, sve ovo što su rekli naši naučnici, najavljuje katastrofu. A političari kažu, pa to je politika, oni hoće nas da srušimo, šta to nije istina. Jer gde bi to, pa zar bi naš predsednik to dozvolio, pa zar bi ovaj dozvolio. Narod to sluša. I proda zemlju za dobre pare i kupi kilometar preko brda. Pa ne stvarno. Znači, svest ljudi. Ljudi se upoređuju s onima koje vole. Pa bi da bude kao on. I kad mu on kaže ovi tamo što kampuju, to je politika. I oni u pranjanima siljaci, to je politika. Ne vole oni Vučića. Pa mi ne volimo nikoga ko radi protiv nas. Ma kako da se on zove? Ako je ovo moje ovde i ja to neću da prodam, ma ja mene ne zanima, tu neka su dijamanti. Prosto ja hoću da ostaje moje tako. I zašto bi mi se neko mešao u to? I još ako branim to moje, kaže to je politika. Dakle, ne smiješ ni da braniš svoje. Da ne bi bilo... Mene najviše to podsjeća što je ovaj đavo ubedio sve da ne postoji. Oni su ubedili narod da politikom ne sme da se bavi niko drugi nego oni koji su danas na vlasti. Kraj priče. Zlatko je političar, Ljilja Bralović je političar, ovaj iz Dobrinja je političar, svi oni, eto,
ugrožavaju ove jadne ljude. Još je gore što kažu, a ko vas plaća? Čiji ste vi agenti, ko vas plaća, u čijem interesu vi to radite? I to je ta priča koja... Pa, ide iza svakog čoveka koji se pobuni. Prošle nedelje smo čuli. Evo pitanje samo, ja pitam ceo narod da kaže zašto bi Rockefeller plaćao i eto, dobit će to. Mi smo prošle nedelje, kad smo bili kod premijerke na sastanku, doneli naš izvod iz udruženja, znači osnovano je negde u novembru 2020. godine, znači preko našeg računa ni jedan jedini dinar nije prošao. Znači, ovo što finansiramo, znači, između sebe skupimo para, znači, plaćali smo autobuse, aute, oštampamo majica, bedževa ovde, znači, kampovanje, isto dobri ljudi su nam obezbedili šatore, znači, donose nam hranu, znači, bukvalno, znači, sami finansiramo. A činjenica je da se svi, mnogo nevladini organizacija, pa i Srpska napredna stranka se iz tog budžeta finansira. Samo što oni to neću da kažu. Mi nismo političari. A i da jesmo, kakve to veze ima. Znači, mi se ne bavimo politikom. A svaki čovjek koji ima pravo glasa i koji ide na izbore, on je političar. Jer mogu ja da vam kažem samo dokle to ide. Ja imam komšiju čija su deca 8 godina se vozila autom, jer mi živimo u selu, 3 km je 4 do škole. 8 godina smo vodili njihovu decu u školu. Više rakije popiju u našoj kući nego u svojoj, pošto smo mi tako volimo. Više puta, barem 100 puta je ručao u našoj kući. I on ide po kafanama, po komšiluku i na poslu i kaže... Ljilja Bralović je strani plaćenik, nju plaćaju da ona poziva na rat. On me zna sad, da to kaže čovjek iz Surdulice, ja se stvarno ne bi naljutila. On sluša dnevnik gde predsednik kaže da smo mi antipurtari, antiaerodromari, antirudari, strani plaćenici, i onaj ko me ne zna, naravno da može da poveruje, jel? Ali kako komšija poveruje? Koji vas zna? Tako što gleda RTS, što gleda sve one televizije na kojima naš predsednik radi kao voditelj. On radi kao voditelj i na 6 televizija sa nacionalnom frekvencijom, kao što je i predsednik opštine Gornji Milanovac, jer je on, kad je izbor, ide tamo Aleksandar Vučić za Gornji Milanovac, Aleksandar Vučić za Čačak, Aleksandar Vučić za Požegu, pa onda i kad je u mesnoj zajednici u Pranjanima nosilac liste je Aleksandar Vučić. I kad taj koji je predsjednik svega i svačega i još voditelja 6 televizija kaže da je Ljilja Bralović strani plaćenik, kako da moj komšija Radenko Savić ne poveruje njemu? Iako Ljilju zna, radili smo zajedno ranije 30 godina. I kad se, čitala sam jedan od vaših nastupa ili intervjua, ne znam tačno šta je bilo, ali ste tada rekli ste da je zapravo najgore od svega što je urađeno, nije ni Rio Tinto, nije ni ova vlast, nego to što su uspeli da nas podele. I u tom smislu, da li je u stvari to što različitim manipulacijama i medijima i tim pričama o stranim plaćenicima i o ljudima koji samo hoće da sruše Vučića i ništa drugo, da li je, ako je uspelo kod prvog komšije, da li je to u stvari ono što smanjuje šanse da se ova priča zaista istera? Pa ova priča je postala velika. Nisu u pitanju samo ova mesta o kojima govorimo. Mislim, po unutrašnjosti Srbije, pa i u Vojvodini, recimo Zrenjanin i tako dalje, pa ne znam, sad i u Apatinu je nešto bilo. Život se pomalja tamo gde ljudi žive. Mislim, mogu političari da pričaju što god hoće. Čovek na svojoj sobstvenoj koži osjeća taj život. Mislim, to što su ovi ljudi bili nevidljivi, dok smo se mi medijski bavili raznim temama, to ne znači da ti ljudi nisu tokom vremena osvestili sve posledice ovakvog postupanja ove
vlasti. Ali ako su uspeli da progutaju te pilule, da se radi o stranim plaćenicima koji ruše i da, koji izmišljaju i govore neistine, to je propaganda. Mislim, jeste, to je propaganda, ali koja je toliko jaka. Ali onda ljudi ne razumeju da je ovo i njihova stvar. Ja mislim da se ovo razume. Zato što se ovo tiče nečega što, što spaja i desničara i levičara i političnog i apolitičnog i antipolitičnog čoveka. Ovo su pitanja života, zdravlja, suštinska pitanja. Tako da mislim da, da samo kad bi ljudi više znali o ovome, ovome se dovoljno ne zna. Pretpostavljam, postoje jako puno udruženja koja su se spojila, udružila. To ti je kao kad gledaš predstavu. Mislim, kritičar može da napiše kritiku, ne znam kakvu, da je predstava najdivnija na svetu ili da je najgora na svetu. Uvek se, uvek dobra vest ili loša vest o nečemu stigne ono od uveta do uveta. Znači, ovo su stvari koje se čuju, koje su zajedničke za sve ljude koji su iole umeju da razlikuju dobro i zlo i koje iole mogu da gledaju dalje od sopstvenog nosa u ovom trenutku. A ovo, strani plaćenici, domaći izdajnici, to je rečnik, rečnik politike koji je ovde postao kao dobar dan u proteklih 10 godina. To je nasilje u jeziku, to je nasilje u javnom prostoru, to su diskvalifikacije koje stvarno ljude koštaju mnogo, ali je to na neku foru neprimenjivo na, na ovako teške teme. Mislim, jer ovde ti neki domaćini, neki ljudi koji žive na svojoj zemlji svedoče o tome kakva će njihova budućnost biti, a ta budućnost je i naša. A ovo je za, kako bih rekla, za medijsku upotrebu onog... Ali... To je moje. Da li, da li vi imate osjećanje da su ljudi razumeli i ljudi u Beogradu, bez obzira što im se zahvaljujete, evo, dvano danima i očigledno postoji neki svet koji dolazi, ali da li imate osjećaj da je to dovoljno i da su ljudi razumeli da to je i njihov problem, a ne samo vaš? Ima jedna lepa anegdota o tu koju je rekao patrijarh Pavle. Kada je njegov vozač mu predložio da jedan, sad ne znam ni kako da se izrazim, da ga vozi od kuće do Patrijaršije gde je bio, znači da ne ide autobusom, tramvajom, pa kaže što, šta fali biće autobusom, tramvajom. Pa znate, kaže, oče, ima tamo mladih žena, pa ima i dekolteji, pa minići, pa kaže, ja to i ne vidim i ne čujem. Koga se to ne dotiče, on to i ne vidi i ne čuje. A činjenica je da smo u medijskom mraku. Znači, to je zloupotreba. To je bukvalno borba Golijata i Davida. Znači, oni su jaki, mi smo mali, ali mi smo dali svoj glas. A evo, pozivamo i predsjednika i premijerku i sve te ministre koji su potpisivali, učestvovali, da izađu u RTS-u, u Pinku, kod vas, a mi da stanemo s druge strane, pozvat ćemo naše stručnjake, oni svoje stručnjake, pa da pozovemo i poziciju i opoziciju, pa da bude otvorena rasprava, da vidi cijela Srbija. Evo, imamo do izbora nekih 50-ak dana. Hajde, da razgovaramo, da svi vide šta ko ima da kaže, ali dokumentovano, sa papirima, a ne samo pričamo, pričamo i da se to ne vidi. Tako da oni su, da izvinete po naš seljački na rečnik, zajašali televizije i oni rade šta hoće. Znači, mi smo u medijskom mraku. Znači, to je činjenično stanje. Znači, ima ljudi koji nikad nije čuo za Rio Tinto. Ne zna šta znači reč Rio Tinto. Ili on dole negdje na Kosovu. Znači, to oni koriste sva sredstva. I ako budu, znači, htjeli da proguraju ovo, oni moraju da lobiraju. Ova sadašnja vlast, SNS, mora da lobira za Rio Tinto. Znači, bukvalno, glas za Vučića i za njegovu stranku će biti glas za Rio Tinto da ga dovede u Srbiju. Jel nije čudno, kompanija, pominjao je predsjednik da ćemo morati 1 milijardu eura da platimo. Ne pominje tužbu. Ona da je ugrožena, ona bi izašla i tužila do sad Srbiju. Oni ćute i rade svoj posao. Pa je li to treba normalnom čovjeku dalje šta objašnjavati? Znači, ponašaju se kao da se ništa nije desilo. Znači,
ko ima svoju glavu, svoj razum. Ali činjenica je da je to jedna sekta SNS, znači kao u Titino vreme, jednopartijski sistem, imamo jednog opozicijenog poslanika u Skupštini. Kada mi u Loznici 29. jula prošle godine imamo izglasavanje prostornog plana područja posebne namjene na nivou grada Loznice, 40 i nešto koliko ih ima odbornika SNS-a, jednoglasno glasaju svi. A 14. decembra mi smo skupljali pre toga potpise za građansku inicijativu. Predsjednica Skupštine nas poziva na sastanak i 14. u 12 časova. Ona kaže, predsjednik je izrazio želju, čuje se sa gradonačelnikom Vidojem Petrovićem i u četvrtak će se održati sednica koja je prethodno bila otkazana i bit će usvojena naša inicijativa, poništit će se taj prostorni plan. Pa čekaj, zašto ti ljudi služe? Mi smo njih glasali. I oni su volja naroda. I jedan čovjek čarobnim štapićom njima komanduje. Pa ne trebaju nam ti odbornici, ti poslanici da primaju plate, da uzimaju dnevnice, da imaju šofere, da imaju aute, a troše. Znači, nek sedne jedan čovjek i neka komanduje sa svima. Znači, ostaće nam makar te pare. Znači, i o čemu mi pričamo? Znači, to je, znači, bukvalno glas Aleksandra Vučića će biti glas za Rio Tinto i za sve ostale. Nije u pitanju samo Rio Tinto. Pojavio se Volt, ima Balkans Minerals, Jadar Litium. Znači, oni su rekli, stavili smo tačku na Rio Tinto. Je li nam Volt kupio tu neku Ascent istraživačku kompaniju, srpsku? Početni kapital 100 dinara. Rio Sava je početni kapital bio 1000 eura, kupila je 15 miliona eura kapitala u Nedeljicama. I toliko. Oni su prikazali te donacije. Imamo dokumentovano. 2011. godine je uloženo 20 miliona dolara i bilo je 56 bušotina. Od 2011. do danas urađeno je, znači, 470-80 bušotina i uloženo je koliko već, mi ne znamo, miliona. Oni ulažu, daju donacije sportskim klubovima, obdaništima, igralištima, bolnicama, znači, i oni kupuju ljude. To je a šta se desilo sa onim obećanjima koje je dao predsjednik kad je bio u Gornjim Nedeljicama i kad je ugovorio one razne neke, šta je bilo, neke pa bandere? Pa stiglo je puno neke bandera u Nedeljici i celu opštinu stiglo je bandera, one su razvežene po selima, znači dok je bio Grčić, direktor EPS-a i gradonačelnik, podigli su dve bandere i za tegli su žice i kako su otišli, te bandere i dalje leže po kanalima, ništa nije urađeno. Sada koriste, zloupotrebljavaju ministre. Mi sad imamo, svaki 7 dana neki ministar dođe u selo, pa onda lobiraju, nude subvencije. Pojedinim ljudima obećavaju da će završiti subvencije, znači pokušavaju da raspu naše udruženje, da otkačenju jednog po jednog člana, znači tako da ponudemo, dobit će traktor, dobit će junice, dobit će asfalt do kuće, dobit će ulično svetlo, dobit će banderu, znači, ali kad im ja kažem, a šta će vam sve to ako vam bude rudnik na 1000 metara od kuće? Oni o tome ne razmišljaju. Znači, o tome ne razmišljaju. To je bukvalno kupovina, trgovina sa našim parama potkupljuju naše ljude, znači, to je čista korupcija, znači, ovo treba da se jednom za svakda reši. Ovdje pravimo pauzu, pa nastavljamo da vidimo kako može da se reši dalje. Idemo da vidimo kako je izgledala protekla nedelja i da vidimo neviđeni broj najrazličitijih manipulacija. Počinjemo sa predlogom broj 1 koji mi se čini da je nešto što opisuje vladavinu Srpske napredne stranke. Dakle, ko ima pravo da vam govori sram vas bilo? Da li se sećate da je bilo koja prethodna vlast sebi uzela to pravo da sa svojim narodom razgovara sa takve visine? Sram vas bilo. Ajmo da vidimo. Predlog broj 1. Sram vas bilo, neznalice jedne. Sram te bilo. Pa sram te bilo. Sramota. Uf.
Dve nedelje, čini mi se, već traje diskusija oko toga šta je profesor Valeta Janković izgovorio u ovoj emisiji pre dve nedelje. Nije važno šta je Valeta Janković rekao i nije važno što se to čuje. I nije dovoljno što je možda rekao nešto što nije u redu. Mora da se doda još. Zašto? Zašto mora uvek da se doda još i zašto je nedovoljno ono što je istina? Hajmo da vidimo kako se dodaje pred očima celog sveta. Iako taj svet čuje šta je rečeno, izgleda da ova vlast zna ono što pričamo i večeras, i ono što čuješ i ono što znaš, vlast uspeva svojim manipulacijama da pretvori u nešto drugo. Prednog broj 2. Imate to čudo od Beograda na vodi koje je podignuto, kako, čijim novcem, u čijem interesu, sve to treba nekako obelodaniti i razjasniti, ali ga ne treba dirati. Ko govori o tome da to treba se rušiti, to je takođe besmisleno i u svakom pogledu preterano. Vidim da hoće da sruše i hram Svetog Save. To sam čuo u novinama danas. Izvinjavam se, ja sam preskočila taj deo. Ali da vam kažem, znači, hoće da sruše spomenik Stefanu Nemanji, vidim da hoće da sruše Beograd na vodi, to sam čuo. Ja sam rekao, znate, on ima elemente, to je ruski način, da tako kažem, i ruski likovni spomenici, pa ako hoćete i ukrašavanje hramova pravoslavnih crkva, tako uvek ima jedan element kiča i to je nešto što odgovara njihovom mentalitetu. Znate, kič je relativna pojava. Prvo, da li su ruske crkve kič? Da li je sve što je rusko nešto ponižavajuće? Veliki pisci, Tolstoj, Dostojevski, Andrej Rubljov, Ermitaž, Kremlj, je to sve kič. Znam šta abonirate, da. Pa evo, kaže, a čak je to rekao i profesor Valeta Janković. Predsjednik Vučić je otišao i korak dalje i rekao, sram vas bilo, obraćajući se profesoru Jankoviću, sram vas bilo, nemate pojma, neznanice, ne znate ništa, ni o istoriji, ni o umetnosti. Predlog broj 3. Dakle, još jedna izmišljena afera. Dragan Đilas, predsjednik Stranke slobode i pravde, pre dve nedelje izašao je sa snimcima koji pokazuju da se organizovano dovoze ljudi iz Republike Srpske, ne bi ni dobili državljanstvo. I rekao je da nije nikakav problem u tome da ljudi iz Republike Srpske dobijaju srpsko državljanstvo, ali da jeste problem ukoliko su ucenjeni da državljanstvo mogu da dobiju jedino ukoliko glasaju za Srpsku naprednu stranku. Hajmo da vidimo u što se to pretvorilo. Predlog broj 3. Naši sunarodnici Republike Srpske imaju pravo da budu državljani Srbije i to pravo je definisano još pre skoro 20 godina. I ja mislim da svako od njih treba da iskoristi to pravo koje želi. Ono što nema niko pravo je da glasa na izborima u Beogradu ako ne živi u Beogradu, jer nema pravo da utiče na odluku onih ljudi koji zaista su Beograđani i žive ovde. Da optuže čitav srpski narod iz Republike Srpske, da ih optuže da su oni učestvuju u prevarama, to je, verujte mi, skoro ravno optužbi za genocid. Ja ni u jednom trenutku nisam rekla da je on nazvao ljude u naš narod u Republici Srpskoj stadom. On očigledno misli da su oni stado kojim neko može da upravlja. Kao što misli za mnoge druge ljude da neko njima može da upravlja i da neko može da kupi njegove glasove. Naše, izvinite. Možemo ponovo samo da... Kao što nije moguć duel o kome je govorio Zlatko Kokanović pre nekoliko minuta, tako nije moguć ni duel predsjednika sa drugim predsjedničkim kandidatom. Zato je to moguće samo u montiranom prilogu. Hajmo da vidimo kako bi izgledalo da su se u istom studiju našli Aleksandar Vučić i Zdravko Ponoš. Predlog broj 4. Kako je reformisana vojska, kako je Srbija razoružana?
Evo, to je sve otišlo. Odakle vam ovo? Ima gorih fotografija od ovoga. On je, imate tenkovi kako su... Uništavali smo tenkove, strele, borbena oklopna vozila i time se ponosili. Tu se ne radi o tenkovima, tu se radi o potrebi da se nametne taj narativ koji je napravljen još 2005. To je Šešeljeva kuhinja napravila. Ovi dalje služe hranu iz te kuhinje. To im je dalje na meniju. Kad sam postao načelnik generalštaba, oni su to lansirali. Nisam ja ni uništavao ni sekao tenkove. Izmeštanje iz operativne upotrebe tih starih tenkova T-55 počelo je 2004. godine i samo je nastavljeno u moje vreme. To tenkova što smo ostavili u operativnoj upotrebi, to su bili moderni tenkovi u vreme kad smo završili reorganizaciju. Srbija je bila sa tim tenkovskim snagama najveća tenkovska sila u ovom delu Evrope i šire. I danas bi to bila kad bi ova vlast povela računa da vojska bude u stanju da pokrene te tenkove, da ima dovoljno obučanih posada. To, nažalost, nije slučaj. Ljudi će uskoro da vide i novine u našoj vojsci i bit će srećni i zadovoljni. Još ne mogu ništa da govorim, ali bit će ljudi zadovoljni. Neće moći niko više da tuče Srbiju kako je tukao. Evo, vidjeli smo. I ljudi će biti, kad kažem uskoro, već za... Da kažem u narednih mjesec dana, ali pre toga bit će ljudi veoma, veoma srećni. Imamo situaciju da je aktualni predsjednik se vratio nedavno iz Kine, gde je bio na otvaranju olimpijade i to gostovanje, koliko znam, iskoristio je da pazari neko oružje. To je sasvim u redu i u redu je da se naša vojska oprema. Eto, pozdravljam. Pitanje je kako se to radi i zašto baš sada i zašto to mora da stigne neposredno pred izbore. Zašto nam baš sad treba da stignu raketni sistemi? Zašto je tamo... razgledao i lovačko-bombardersku avijaciju. Da li se to tako kupuje? Zašto se ne poštuju procedure vojne koje su vrlo jasne, kako se nabavljaju veliki sistemi i taktička studija i prethodna analiza i program realizacije? Ljudi koji su bili u vojsci znaju kako se to radi, zašto se radi. A ovdje se to radi drugačije, kao jedan privatni posao. I ako je sad razlog da se kupuje naoružanje, u konkretnom slučaju iz Kine, navrat nanos, zato što tamo može relativno brzo da se to završi i da stigne malo pred izbore, samo zato što je protiv kandidat na izborima general, da li to znači da je protiv kandidat, ne znam, neki pisac, da li bi onda uvezli 6 kontejnera knjiga na kineskom, ili da je neki arhitekta ili građevinac, da li bi onda on pazario kineski zid za potrebe izborne kampanje. U predlogu broj 5 gledamo kako izgledaju dueli vlasti i opozicije. Dakle, koliko bi godina trebalo da se savlada ono što je ova vlast savršeno savladala? I šta je smisao duela ako će vam neko izvrtati reči i da to stigne dotle da se više niko i ne seća šta ste stvarno rekli? Predlog broj 5. Ono što smo mi uradili, vi ne možete da okrečite. Evo sad ćemo da vam kažemo. To što vi ulažete toliki novac na prostoru Kosova i Metohije, treba vidjeti gdje ta novac ide. Znači, ne bi trebalo da ulažemo na Kosova i Metohije. I na koji način. Treba ulagati novac na Kosova i Metohije, ali na jedan sasvim transparentan i normalan način. Da se ulaže preko kancelarije za Kosova i Metohiju, a ne iz budžeta Republike Srbije, to jest iz rezervi gdje vlada tajnim ugovorima odobrano i tako. Pa to je istina živa. Prosto moram da kažem da mi je žao što gospodin Bogdanović kao nekadašnji ministar kaže da ne bi danas trebalo da se ulože na Kosovo i Metohiju. Nije tačno da sam rekao to. Ja vas molim, nisam rekao. Svakako ne mogu da pređem preko nečega što mi se imputira da sam izjavio. Da ne treba ulagati na Kosovo i Metohiju. Pa malo pre ste to rekli. Pa nisam. Pa jeste rekli ste. Pa molim vas. Morate voditi računa šta pričate. Molim vas. Ja pre svega i da ne živim dole, pa ne bi sebi dopustio tako nešto kaže. Ali ne mogu isto da se složi. Pa dobro. Dobro, mislim nešto vam kažem. Rekli ste. Ja znam da vi pokušavate... Evo u redu da se izvinite, ali... Na prvom mestu uložit ćemo u srpsku privredu, umesto da se povlađuje stranim investitorima. Predviđeno je 200 miliona evra ove godine za šačicu stranih investitora. Umesto toga, mi ćemo za 2000 domaćih preduzeća obezbediti po 100.000 evra. Na taj način će se zaposliti srpski radnici, na taj način će se koristiti srpske sirovine, srpski repromaterijali. Na taj način će zarada koja se ostvari
ostati u Srbiji i biti investirana kapilarno u novi investicioni ciklus i razvoj. Ja sam danas imao pregovore sa jednom velikom nemečkom kompanijom koja treba da dođe u Surčin, koja treba da zaposli skoro 2000 ljudi. I sada će neko da mi kaže da tih 2000 ljudi ne treba da ima posao, zato što neko mrzi strane investitore i smatra da treba protrati strane investitore. Znači, poruka koju nam šalju to je da treba otirati strane investitore. To znači da ljudi koji su dobili posao treba da izgube taj posao. I dakle, prošlo je samo 3 nedelje od dana kada je vlada donela odluku da se stavlja tačka na projekat Jadar, a evo, ljudi su stigli, kampuju ispred predsjedništva i kao što smo večeras čuli, nema nikakvih naznaka da je stavljena tačka. Hajmo da vidimo šta su govorili ovih dana, predlog broj 6. Mi meštani iz Seosa ostajemo da kampujemo do daljnjeg ovde, jer dešavanja na terenu u Jadru su ista kao i pre ukidanja uredbe o prostornom planu projekta posebne namene. Znači, kompanija je posle 20. januara otkupila još jedno domaćinstvo. Zato smo mi večeras ovde, da se nikad više ne desi ono što se desilo prošlog četvrtka, kada su meštani iz sela Gornje Nedeljice došli ovde u Beograd ispred ovog predsjedništva da protestuju i da zahtevaju da se ne gradi rudnik na njihovoj zemlji. U isto vreme dok su oni bili ovde, neko je otišao i to veče i tu noć bespravno motornim testerama isekao njihovu šumu. Nažalost, došla smo vam ponovo i lepo ste nas ugostili. Došle smo i došli smo sa šatorima da se navikavamo na život izbeglica u sopstvenoj zemlji ako se ovom zlu nestane na put. Prošle nedelje protestovali su i poljoprivrednici. Oni su blokirali puteve i pravili protestne mitinge. Dakle, stigli su ljudi iz Šapca, iz Zrenjanina, iz Batočine i pojem se sa Uba i verovatno nisam rekla sve, ali svi zajedno imaju isto osjećanje da ako se ovako nastavi, uskoro nas neće biti. Predlog broj 7. U svinjarskoj proizvodnji, pa ništa nije problem, samo zabranite uvoz ovog hljama iz Evropske unije zamrznutog. Od nove godine tonama i tonama je mesa ušlo u Srbiju iz Evropske unije. Ako ove stvari mi ne uspemo da ispravimo, slobodno možemo reći za nekih 15 godina neće nas biti nigde. Radit ćemo kod tajkuna, kod Mitrosa, kod Agropapuka, ne znam, Kitrlića i svih ostalih, evo i ovde su u našem okruženju, drže kasapnice i ne znam kako ih nije sramota da uništavaju Srbiju. Oni su Rio Tinto u stočarskoj proizvodnji. Malo li je? 130 dinara je trenutna cena. Jedan od poznatih metoda vlasti kad treba da se unese konfuzija je i da se izmišljaju nove stranke. Dakle, kako malo smanjiti uticaj ovih ljudi koji govore večeras ovde? Pa evo, pojavio se Savez 90 zelenih ili tako nešto, ali evo jednog mogućeg duela koji se stvarno desio. Aleksandar Jovanović Ćuta, ekološki ustanak i predsjednik pokreta. Hajmo da vidimo kako to izgleda. Predlog broj 8. Sad ovde je gospodin Milić, ali tako? Prezime. Koliko se sećam? Evo, njih prozivaju svi da su lažni zeleni. Vidim juče zeleni Nemačka i optužuju da su im ukrali identitet, logo i tako dalje. Pa evo, nek gospodin Milić kaže, najbolje da on kaže on lažni. Pa dobro, ili nije? Kad predaju listu? Gospodin Milić, mogu vas pitati? Da.
Kako ne znam slon? Ste vi lažni ili niste? Ne, zašto bi bilo lažno? Ako mene pitate, pitaju, evo ja ću da odgovorim Lado, ja ne izbegavam ništa, gospodin Jovanović me pitao da li sam ja, on je bio naravno, ja nisam aktivista, ja sam političar. Vi ste političar? Tako je. I pravim političku stranku i zastupam ovde političku stranku. Gde je aktivizam Saveza ako se meri sa drugim ekološkim organizacijama? Zašto se niste priključili ovim protestima kad je bio riješen? Kako se nismo priključili? Zašto? Pa gde ste bili? Dali smo zvanično saopštenje. Organizacije Saveza u Mladenovcu, u Kragujevcu su bile vođe blokada. Lično, pitanje. Ja lično sam odgovorio. Ja lično... Zašto mislite da političar ne treba da se... Zato što, da li stvarno mislite da treba da objašnjam na televiziji da me boli koleno da ne mogu stojim? Stvarno, imam 60 godina i boli me koleno. Mislite da je to interesa za vaše gledalce? Gledali smo premijerku Anu Brnabić u jednom sasvim novom izdanju. Čuli smo mnogobrojne anegdote o tome kako predsjednik na veliku Aninu radost ponižava svoje saradnike. Slušali smo o tome da je zvao u 6.02 ujutru, pa u 11 prepodne, pa smo čuli nešto što nikad do sad, evo, možda neko jeste, ali ne sećam se da sam nekad čula taj izraz opuštenzi. Ali hajmo da vidimo i nešto što je ozbiljna vest. Predlog broj 9. Molim vas, veliki aplauz za Anu Brnabić. I vidiš da je opuštenzi. Da li ima još političara koji su LGBT, ali ne pričaju o tome? Da. Hoće kažeš ko je? Pa ne mogu, ako oni neće... Bi bilo jako. Pokušao sam, okej. Ali znaš što daš da... Ima, pa znam, naravno. Ima i to su ti koji najviše se busuju u grudi da nisu. Stvarno? I na mestu broj 10, predlog koji sam gledala 10 puta i 10 puta mi je bio smešan. Predlog broj 10. And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Čuvena rečenica koju je John Fitzgerald Kennedy izgovorio na svojoj inauguraciji za američkog predsjednika 20. januara 1961. godine u Vašingtonu. Tačno 56 godina kasnije, 20. januara 2017. godine, također u Vašingtonu i na inauguraciji jednog drugog američkog predsjednika, a bio je to Donald Trump, predsjednik Jedinstvene Srbije, narodni poslanik i predsjednik Skupštine grada Jagodine, Dragan Marković Palma, kao jedini srpski političar na toj inauguraciji rekao je: ne treba mi ministarska funkcija da bih radio za Srbiju. Sličnost ovih poruka je jasna. I sada slušamo vas da vidimo šta kažete, šta je vaš najjači utisak. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, Olja. Vama i vašim gostima u studiju. Moje ime je Kristina Urošević i aktivista sam Kreni promeni organizacije. Glasam za predlog broj 6. I ako mogu da podelim jedno svoje razmišljanje, ja nažalost nisam mogla danas, to je ovih dana, nisam mogla da učestvujemo u kampovanju jer sam ove nedelje u izolaciji. I ceo dan sam negde tužna i razočarana zbog komentara na društvenim mrežama o tome da li su trebali ili ne da se slikaju sa pečenjem ispred šatora i da postave to na društvene mreže. A znam da kad se čujem sa Marinom i pitam je kako im je u kampu, znam da se uveče smrzavaju, da temperature idu u minus u toku noći. I za mene su ljudi koji ovih dana, ali ne samo ovih dana, već više preko, više od godinu dana nemaju svoje živote. Dakle, Ljilja koja je u studiju, Zlatko, Miladin, Marina, Savo, Bojana, heroji današnjeg vremena jer se bore za sve nas i očekujem da će veliki broj ljudi doći u utorak na Sretenje, na proces da podržimo sve te ljude koji kampuju i bore se protiv rudnika u Srbiji. Dobro, hvala vam. Laku noć.
Izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče, Olja. Izvolite. Prošli put mi je zamereno da se nisam predstavio punim imenom i prezimenom, pa ću to uraditi sada. Ja sam Dejan Seke, ekološki aktivista iz Kule. Izvolite. Želim prvo da pozdravim vaše goste i da uputim jednu poruku svim onim junacima koji kampuju ispred predsjedništva. Ala vam vera, junaci. Ova bitka koju sada vodite, i to je s koju mi vodimo, je bitka za opstanak Srbije. Želim samo da kažem jednu stvar, da mi nismo sijuksi i da ono što je urađeno 1890. kod ranjenog kolena se neće ponoviti u Srbiji. Ne znam da li znate za taj slučaj. Znači, na 1890. godine su pobijeni sijuksi, a onda to Amerikancima nije bilo dovoljno, nego su na toj teritoriji u Južnoj Dakoti napravili su azbestne planine. Zamislite šta se dogodilo sa lokalnim stanovništvom. Svi su oboleli. To se kod nas neće dogoditi. Želim da iskoristim ovu priliku, molim vas, da objasnim nešto što od vaših gostiju nikada niko nije objasnio, nisam čuo da je bilo ko od ekoloških aktivista pokušao da pojasni. Neprijatelj s kojim se mi borimo je vrlo opasan. U njihovim timovima se nalaze vrhunski eksperti i nalaze se psiholozi. Kada su prodate kuće u Nedeljicama, njima je dozvoljeno, vlasnicima kuća je dozvoljeno da sami poskidaju krovove i prozore sa svojih kuća. Da li mislite da je to urađeno slučajno? Neka vam Zlatko i Ljilja kažu kako se osjećaju kada vide svoje komšije s kojima su odrasli i čitav život su bistvovali, kada vide kako uništavaju i sami ruše svoje kuće. Znate kakav je to osjećaj? Kao kada na bojnom polju imamo odbrambenu liniju i neko od naših kaže ustani i beži. Tog trenutka nastaje panika. To je način kako da se demorališe lokalno stanovništvo i jedan od vrlo bitnih pritisaka. Dobro, hvala vam. Samo mi recite šta je najjači utisak. Ja se izvinjam, najjači utisak mi je broj 6. Mislim, ne sumnjam, ali da. I želim samo da kažem, ako Bog da sreće, vidimo se na Sretenje, rekao sam broj 6. I ako Bog da sreće, vidimo se na Sretenje i ako mi budete ukazali tu čast, ja ću izgovoriti stihove svoje pesme, ekološke pesme, šta je to strašno. I želim samo još nešto da kažem, da poručim nečastivom i njegovoj sekti. Za vas su Nedeljice, Jadar i Litiju, za vas su kao krv za hijene, kao krv i meso. Hoću da vam kažem, vi ste možda hijene, ali mi smo slonovi. Bolje pamtimo, ima nas više i mnogo smo jači. Nikada nas nećete pobediti. Hvala vam, lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Veliki pozdrav vama i svim vašim gostima, posebno gospodinu Kokanoviću, naravno, gospođi Ilji i gospođi Tanji. Predivno je što mi imamo dva predloga koji su meni jednako zanimljivi. Jedan ste vi krstili kao doručak na travi, a drugi je predlog broj 6 koji su jako vezani. Ja bih voleo da gospodin predsjednik izađe i da vidi današnju Milunku Savić, ženu koja je promukla jer je prehlađena, jer spava u šatoru, da izađe i da doručkuje sa njom na travi. Ako je to moguće. A šta je vaš najjači utisak ipak? Pa najjači utisak je ipak broj 6, ti ljudi, ti divni ljudi koji zaista se bore za našu zemlju zdravu i da pokušamo da spasimo ovu Srbiju da bude zdrava i da više niko ne kopa i ne raskopava i ne pravi ovde đubrište od ove naše divne zemlje i da mi imamo svoju istoriju kako treba da imamo. Hvala vam, laku noć. Hvala vam. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Slobodan Cenca ovde, volao bi da se uključim u emisiju, da kažem. Uključili ste se?
dobro. Izvolite. Dobroveče. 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 Glasam za predlog broj 1. Dobroveče. Pa, mislim da smo to već rekli dva puta. Da, ali ajde, uključite me. Pa uključeni ste. Dobro, glasam za predlog broj 1. Dobro. A da, onda se ne čujemo, pošto gledam TV i u isto vreme. Ja sam iz grada Bratislava Gašića. Iz kog grada? Kruševca. Aha, iz grada Bratislava Gašića, dobro, prosite. Da, dobro, i? I onda me zanimalo kad je general Đurković... Laku noć. Izvolite, dobro večer. Halo, dobro večer, Bogdan, vam iz Dobrenovca. Izvolite. Prvo bih glasao za predlog broj 1, jer stvarno bi trebalo da nas sve zajedno bude sramota, jer ovi nisu na vlasti od juče. Prvi godinu, dve, tri dana je moglo kao da se neko opravdanje nađe, ali da nismo dozvolili sve ovo, ne bismo gledali nijedan od ovih predloga, niti bismo trpili sve ovo što trpimo od poslednjih 10 godina. Drugo, pozdrav za vas, Olje, za sve vaše goste i velika podrška za sve proteste. Imamo još uvek na sreću ili na neku, ne znam ja, neosnovani optimizam da sve to ispravimo koliko već sad u aprilu, tako da bih pozvao sve da razmislim vrlo dobro gde i kako živimo. Hvala vam, laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdravljam sve vas u studiju. Kao i uvek, super je emisija. Hvala. Ove ljude koji su sa vama, podržavamo i sve snage. I želim da im da znaju da smo svi uz njih i da je to, da kažem, mesto gde se brani Srbija. I da možda treba i da radikalizujemo proteste i da idemo na autoput, jer je to izgleda pravo mesto gde oni imaju nekog jačeg uticaja, jer ovom šetnjom, da kažem, da sada vidimo i svi nas vide i svi to, da kažem, vide, ali očito samo autoput rešava situaciju. Pošto nemaju medije, odnosno nemamo medije, jedina šansa da nešto uradimo je na tom mestu, zato što je to mesto komunikacije. Dobro. Zaboravio sam da glasam. Glasam za 6, naravno. Mada, onaj prvi predlog sram nas bilo je u stvari Vučićev potpis. Znači, on nas bukvalno tako oslovljava i zato kažem, jako je bitno da se radikalizuju protesti i nema puno vremena. Što pre krenemo, imamo veću šansu da ljude pridobijemo na ovu temu i da svi zajedno uspemo da kažem, ne idemo u propust. Eto, samo toliko. Hvala vam najlepše, lako noć. I evo, pa
čuli ste, a ajmo samo da čujemo šta je u stvari sad dalji plan. Da li ovo nije jedini čovjek i po društvenim mrežama se mnogi javljaju sa tim, nema ništa bez blokade autoputa. Sve to gubi, taj vid borbe gubi smisla kad se raspusti vlada. Znači što uradimo do utorka, uradili smo. Posle do izbora na taj način ne možemo delovati. Ali ima drugi način na koji možemo da delujemo. Prvo da svima poručimo, kogod dođe posle na vlast, imaće nas za vratom i dalje. Mi ćemo krenuti jedan karavan koji će obići svaki grad i svako selo u Srbiji. Na kome ćemo reći da smo i dalje totalno apolitični. Da nećemo da se bavimo politikom. Da građani, naši prijatelji i saborci mogu da glasaju koga god žele. Nećemo u to da se mešamo, samo ćemo im reći koga ne smeju da glasaju. A ne smeju ove koji su na vlasti, jer to je glas za Rio Tinto. To će biti naš sljedeći korak i vid borbe. A da li vi imate, da li ste do sada prepoznali svog kandidata? Od ovih je lako biti bolji, tako kogod dođe bolje. Nismo još, nismo imali vremena ni da gledamo televiziju, ni da ih slušamo, ni, još i ne znam, ja ne znam ko su kandidati, čuo se za Ponoša. Verujte da nemam pojma ko je sljedeći. Pretpostavljam da je Vučić obavezno. Za druge stvarno ne znam to kad se vratim kući, pa stvarno zaista ne znam. Dobro. Tanja, šta je tvoj utisak? Da li ima šanse da se nešto uradi do 15. do utorka, do Sretenja? Stvarno ne znam. Ne znam, meni je potpuno sve jedno. Zapravo, da li će vlast ova ili neka druga, ko će da razreši ovaj problem? U jednom trenutku Savo Manojlović kao da je bio pod lupom da on Vučiću i ovoj vlasti daje izlaznu strategiju, pa je u nekom trenutku čak bio i u nemilosti. A opet ono što ja mogu da vidim sa strane, to je da Kreni promeni i te akcije imaju smisla zato što imaju nešto organizaciono, racionalno, pravno, utemeljeno u tome što oni radi, što nam nude kao izlaze. Međutim, ne može se raditi mimo naroda. Mora da se sluša glas naroda. Ne znam da li će se išta razrešiti. Mislim, možda sutra Vučić izađe kao vrhovni vođa ove zemlje i kaže još jednom sve je rešeno sa Rio Tintom. Pojma nemam i sa drugim nekim stvarima. Mislim da je ovo toliko veliko i značajno pitanje da je bitno da se reši i da bude u fokusu političke pažnje svih koji izlaze na ove izbore. A da li može da se reši? Evo, to je pitanje. A može da se reši? Ne, da li može da se reši ovo što govori i Ljiljana i što govori o Zlatku, dakle glas za Vučića i glas za Rio Tinto. Da li može da se reši ukoliko se ne promeni vlast? Pa ne znam. Ne znam. Mislim, stvarno ne znam. Ja ne znam za koga će narod glasati. Mislim, stvarno ne znam. Mi smo informacijono podeljeni. Mislim, jedan deo naroda zna jednu priču, drugi deo naroda zna drugu priču. Ovde 10 godina traje pranje mozga. Mislim, ti kad ovako ukrstiš u ovim predlozima ko je šta rekao, dobija se jasna slika. Ali ko vidi tu sliku? Jedni vide jedan deo slike, drugi vide drugi deo slike. Ovde nema dijaloga, nema rasprave, ima vređanja, osude, nasilje u jeziku, potpunog obezluđivanja političkih neistomišljenika. Znači, mi smo duboko zabrazdili 10 godina, pranje mozga je puno. To je nekultura u jeziku, u javnoj komunikaciji, na ovim mrežama također onako buja mržnja, netolerancija, to je jedno bildovanje ega koje, svi su najpametniji, svi se razumeju sve, svakog čoveka stavljaju pod sumnju. Mi smo ljudi koji smo stvarno na neku foru podivljali. Mislim, ova politika koja traje 10 godina uradila je nešto mnogo gadno. Mislim,
nama kao celini. Ja uopšte ne mogu ni da predvidim ni ko će za koga da glasa, ni ko će da pobedi, ali mislim da je ovo važna tema. Ili kandidat? Jesi ti videla svoju opciju u ovoj ponudi do sada? Pa, znaš šta, ja ću sigurno glasati za nekoga ko do sada nije bio na vlasti. Dobro. Eto, to ću reći. Ja sam sve drugo... Jel jeste? Da. Dobro. Šta je vaš utisak? Da li ovo može da se promeni bez promene vlasti? Ovo može koliko sutra da se reši. Da se sazove vlada, da usvoje zakon o trajnoj zabrani i da se stavi na to tačka. Znači, ako imaju dobru volju i časne namere, a ako pokušavaju da nas izigraju, oni to neće usvojiti sutra i prekustra, nego će gurati posle izbora. Tako da, znači, imaju rešenje ako hoće. Ako neće, znači, oni moraju lobirati za Rio Tinto da bi Rio Tinto došao u Srbiju. Oni moraju da se stave kao lobisti za njih. Znači, bukvalno što sam rekao, znači, glas za Aleksandra Vučića je glas za Rio Tinto. Ili imate vi svog kandidata, jeste videli u ovoj ponudi nekog za koga verujete, da zastupa vaše interese i vaše uverenja? Da vam iskreno kažem, ja nisam izlazio ni na prošle, ni na preprošle izbore, a sada ću glasati, samo znam koga neću glasati, a koga ću glasati još ne znam. Jer nisu svi izašli sa kandidaturama, znači do kraja nekog glasati, samo znam koga neću glasati. Šta vam je najjači utisak? Pa broj 6. Ne treba da vas pitam zašto. Ne treba. Ljiljana, šta je vaš najjači utisak? Pa meni, ja imam toliko utisaka da rekla sam to, meni je se najveći utisak već dogodio u kampu u ovoj nedelji kad su ljudi nagrnuli sa ljubavlju pred nas. A od ovih, pa kako ste koji pokazivali, ja sam rekla ovo mi je utisak. Dvoumim se između 6 i 7 ili utisku broj 7 povezane sve nevolje jednog seljaka. Tako da ću ja ipak da glasam za 7. Dobro. Tu je pomenuti Rio Tinto i nevolja seljaka, tako da, eto. Tanja, šta je tvoj utisak? 6. Pa i da ne bude jednoumlje. A hajde da vas pitam da samo još malo oko tih podela o kojima ste govorili. Dakle, znači, možemo da ih vidimo... Gde ih vi prvo vidite? Vidimo da je vas dosta vešta i od tog svađanja unutar ekoloških pokreta, ubacivanju nekakvih novih ekoloških pokreta, pa do ove priče vi svi mrzite Republiku Srpsku i tako dalje. Ja sve radim na malom uzorku, to jest na mom komšiluku. Moja porodica i ja, mi smo izraziti desničari. Dugo su vladali socijalisti. Naše komšije su, dobre komšije su bili socijalisti. Nikada na tu temu nismo pričali. Nije se na tu temu pričalo ni u kafanama, pošto mi seljaci najčešće idemo u kafane, imamo jednu biblioteku, a po 5-6 kafana. Nije se pričalo u autobusu, u taksiju i u prodavnicima i mi smo ostali i bili komšije. Ovi ljudi koji su uz ovu vlast, oni odmah kaže, mi smo uradili, mi smo upravo, kao da daju svoju džepova. Što nas mrzite, šta vi hoćete protiv nas? Ovo smo mi, što oni prethodni, oni su sve uništili, dok smo mi pokrenuli, pa dok smo mi, pa mi, pa mi, pa mi. Znači, od maltene, od najjužeg uzorka do državnog vrha, sve je podeljeno. Ne biraju način na koji će da nas podele. I dva oka kad bi mogli, znači ovo bi gledalo na istok, ovo na zapad. Ali zašto se tako uporno naseda? Dakle, to su oprobani trikovi koji su uvek isti i potpuno jasno. Medijski se ispiraju, ali zaista. Ali zaista. Mislim, kad se... Ranije je u Srbiji bilo sramota, ako si siromašan čovek, zaista, da jedeš u tuđoj kući, da ne pokažeš da nemaš u svojoj. A ovi današnji vlastodržci, oni pribegavaju tome
da plaču maltene na televizijama, da cmizde, da glume, da se pretvaraju i ko da mu ne veruje, mislim. Ja kad bi tri dana gledala RTS, pa možda bi poverovao. Mislim, toliko je to ubedljivo. Pretvaranje i ostavljanje lažne slike. Pa vi mislite, ovaj čovjek obožava ovaj narod. A u stvari ja mislim da on mrze ovaj narod. Ja mislim da svi koji su na vlasti mrze ovaj narod. Jer, samo da, evo sad ću da vam kažem zašto mislim. Većina, ne svi. Ako premijer jedne zemlje koja je, mi smo Srbi većinom, je li tako, većinski, kaže da je pravoslavci smo, da je onaj Bog u koga mi verujemo valjda rođen 14. februara. Da toliko ne poznaju svoj narod, to je toliko uvredljivo. Mene bi to uvredilo da kaže musliman, čovjek muslimanske veroispovesti. Jer i ja poštujem njegovu veru, ne bi, to bi isto bilo kod kad bi ja ušla obuvena u džamiju. Ali ja nisam premijer. To je tolika uvreda na srpskom narodu. Mislim, i nije uvreda od koga je došla, tako. Mora čovjek da zna komu i šta priča. Premijer jeste, uvreda je od titule. Ali ja ne mogu da uvažim osobu koja ne zna elementarne stvari o svom narodu koji predstavlja, za koji kroji kapu, vlast, bira vladu. Recite mi, je li to nedopustivo? Ili sam ja utribovala, što bi rekli klinci? Je li utripovala, Zlatko? Prepuštam vama. Je li imate... Da, Tanja, imala si pitanje. Evo sad je Ljiljana pomenula da imaju biblioteku, a ti si ispitivala nešto i Zlatka i njih. Da, pitala sam ove. Ja sam bila u Nedeljicama, kad je to bilo, u decembru. 5. decembra. Ali tada smo pričali sa ljudima i obilazili smo te bušotine. I tad nisam stigla ni da vidim, ni da pitam da li u selu imaju dom kulture, da li imaju bioskop, da li imaju biblioteku, ali pre svega da li imaju dom kulture. Jer, evo, vi kažete da ste desno, ja sam dete socijalizma i ja jesam levičar. Mislim, i znam da u socijalizmu su domovi kulture, a lepo pričamo, je li tako? Pričamo o zajedničkim problemima. U vreme socijalizma podizane su domovi kulture po selima, postojale su biblioteke, postojali su bioskopi, postojalo je ulaganje u kulturni život stanovništva van gradskih centara. 90. godina to je sve pozatvarano, zakatančeno, masa toga je pretvorena u butike, pa imali smo i SKC, mislim, metamorfoza, studentsko kulturnog centra, kroz šta smo prošli. E, mene zanima, gde se vi okupljate, postoji li taj neki kulturni, neko kulturno mesto gde bi, na primjer, mi mogli da dođemo da izvedemo predstavu? Pa što se tiče naših sastanaka, najviše se okupljamo kod mene kući. A što se tiče doma kulture, mi u suštini imamo ga i nemamo ga. Znači, pre 15. godina to je izdat bukvalno kao poslovni prostor nekom privredniku i on je dovezao tu nekih raznih stvari, mi ne znamo šta tu ima. I na naše insistiranje lokalnoj samoupravi, znači menadžer grada Loznice Dejan Stalović je izašao u susret i kaže doći će oni da to vide, pošto je bilo to zakatančeno. Isekli su katanac, ušli, konstatovali šta ima i to ima skoro godinu dana tako stoji. Znači, niti je ko šta uradio, niti je izbacio te stvari napolje. Od ovih zadnjih oluja je krov počeo da se urušava, tako da bukvalno ta zgrada propada. Znači, mi imamo... Imate bioskop? Bioskop nemamo, biblioteku imamo, imamo osmogodišnju školu. Znači, knjižaru? Nemamo, znači, ali je grad nam je blizu, na 7-8 minuta autom. Znači, mi imamo osnovnu školu koja ima dve ispostave, Korenitu i Donje Nedeljice i tu ima negdje oko 250 učenika. Tako da
Mi kao selo smo jedno od najmlađih sela u zapadnoj Evropi, u zapadnoj Srbiji, oko 38,2 godine starost našeg stanovništva, a sva okolna sela su približne starosti, to je mlad kraj. Znači, čak smo pisali ovome ministru Krkobabiću da dođe, da vidi, on ulaže u selo, tamo gdje nema ljudi, vraća ljude na selo, a gdje ima živo naseljeno selo, gdje je Rio dece, oni to, kaže, nije moj problem, on ne zna ništa o Rio Tintu, znači, pokušat ćemo da nađemo, ima ljudi koji su snimali lajvove za sečenje badnjaka 6. januara kod naše nedjeljičke crkve Svetog Georgija, je bilo oko 150 dece na sečenju badnjaka. I šta je vaša procena? Koliko će biti dece ukoliko ne uspete da zaustavite? Mi ćemo da uspemo, nećemo da odgovaramo na to pitanje. Tako. Mi nećemo dozvoliti da budemo ekološke izbjeglice, jer mi nemamo rezervnu državu. Znači, svi ostali su imali i sa Kosova, i iz Crne Gore, i iz Bosne, iz Hrvatske. Znači, zar ja da upali moj traktor i da spakujem stvari na prikolicu, da ja sa mojom porodicom se vozam po Srbiji? Gde? Sutra si ovde, prekusa si tamo. Znači, to ne može da se dozvoli. Znači, mi smo spremni svoje živote da položimo. Naši preci su prošli cijelu Albaniju i vratili se i oslobodili Srbiju. I kada su došli kući, prvo što su uradili, poljubili su kućni prag i grume zemlje. Naša dolina Jadarska je također i Cerska. Svi znamo šta je bilo 1914. godine na Ceru. Oko 25.000 Srba je izginulo. Ostavili su svoje kosti, ostavili su svoju krv prolivenu po toj zemlji. Isto je na Gučevu. Veliki broj žrtava pao. Znači, to je, znači, nešto za nas sveto. I mi tu zemlju ne smatramo kao zemljom finansijskom vrednošću. Znači, mi smo nju pozajmili od naših starih da ih posudimo našim mlađim. I to je kod nas tradicija s kolena na koleno. Znači, mi nećemo dozvoliti, znači, ima nas mnogo koji smo spremni da idemo do kraja. Znači... Žao mi je što moram da vas prekinem. Hvala vam na ovoj intervenciji. Neću više nikada pitam. Tako je. Idemo na pobedu. Svi zajedno. Ovo je bilo to za večeras. Najjači utisak protekle nedelje je, dakle, predlog broj 6 da ovi ljudi jesu jaki kao zemlja i to su pokazali večeras. Vraćate se večeras u kamp. Vraćate da, vraćamo se i ostajemo do raspuštanja vlade. Mnogo vam hvala. Imam potrebu na kraju da, evo sad smo završili sa pričom o knjižarama, o bioskopima, o domovima kulture. Od prošle nedelje više neće biti moguće i niko ko je sretao Milana Vlajčića po knjižarama i po bioskopima ga više sresti neće. Ono što je dobra vest je da Milan Vlajčić ima koga da sretne gore. I sva je prilika da je taj izbor koga će on sve sresti gore i koga čeka sve širi i jači od onoga koji nama ostaje ovde. Hvala vam što ste bili večeras s nama. Sljedeće nedelje Zdravko Ponoš, Dušan Teodorović i Tanasije Marinković, koji su, kao što se sećate, trebaju da budu prošle nedelje. Hvala vam što ste bili sa nama. Podržite ove ljude, jer ne vode njihovu priču, nego našu zajedničku, i laku noć. Mi, meštani iz Seosa, ostajemo da kampujemo do daljnjeg ovde, jer dešavanja na terenu u Jadru su ista kao i pre ukidanja uredbe o prostornom planu projekta posebne namene. Znači, kompanija je posle 20. januara otkupila još jedno domaćinstvo. Zato smo mi večeras ovde, da se nikad više ne desi ono što se desilo prošlog četvrtka, kada su meštani iz sela Gornje Nedeljice došli ovde u Beograd ispred ovog predsjedništva da protestuju i da zahtevaju da se ne gradi rudnik na njihovoj zemlji. U isto vreme dok su oni bili ovde, neko je otišao i to veče i tu noć bespravno motornim testerama isekao njihovu šumu!
došla smo vam ponovo i lepo ste nas ugostili. Došle smo i došli smo sa šatorima da se navikavamo na život izbeglica u sopstvenoj zemlji ako se ovom zlu nestane na put.